Tako mi je nešto čudno. Kad se setim tako, znači kad sam bila mala. Baš me uplaši. Sve imam neki osjećaj ko da se nikad nije ni dogodilo. I to što se kao sećam. To su sve neke gluposti. Šta hoćeš od mene? Šta hoćem? Pa što si došla? Čovjek se ovdje davi, a vi ti kažete popije čaj od kamilice. Stvarno ekstra igraš? I ti ekstra igraš. Imaš neko pivo? Ali ja njega volim. Šta mu bre voliš? Jebo bi te nakecali pičku. Ti samo uništavaš ovu porodicu, eto šta.